Govorili smo o još dve važne i velike teme. Jedno je pomenuo kancelar Scholz, tiče se odnosa prema ratu u Ukrajini. Ukazao sam na opredeljivanje Srbije o prirodi tog sukoba dva puta u važnim glasanjima u Ujedinjenim nacijama, u Organizaciji za evropsku bezbednost i saradnju takođe. Govorio o, naravno, problemima svim sa kojima se Srbija suočava i ključno pitanje regionalni odnosi. Naravno, i što se toga tiče, imali smo otvoreni i sadržajan razgovor i zahvalan sam na tome kancelaru Scholzu. Ja ne mislim da je jedna strana krivac za probleme u Bosni i Hercegovini. O tome sam detaljno govorio o kancelaru, ali ono što sam obećao kancelaru Scholzu, to je da Srbija neće biti uzročnik bilo kakvih problema, a vi znate da kada nešto obećamo da mi svoju reč držimo i da, što se toga tiče, Zapadni Balkan će imati i mir i stabilnost. Čak sam rekao da ne želim ni da komentarišem bestidne tvrdnje onih koji govore kako će Srbija da izazove bilo kakve sukobe, pošto se to, kao što vidite, nije dogodilo, iako su o tome govorili i pre 6 meseci i pre godinu dana. I moje obećanje kancelaru Scholzu je da se tako nešto neće dogoditi.